E pa da vidimo šta se desilo. Posle turbulentnog odnosa Miljane Kulić i Nenada Macanovića, par je rešio da svima dokaže da je njihova ljubav prava i jaka, te su odredili datum kada će reći sudbinosno da. Bebica se nadovezao na situaciju o kojoj se trenutno u Beloj kući dosta priča, a to je venčanje Maje i Bilala, pa rekao Miljani, ti ćeš 24. decembra. Miljana nije mogla da sakrije zadovoljstvo, pa je ljubila i grlila bebicu. Rekla mu je da ga iskreno voli i da je više ne zanima bivši dečko Zola. Da li bebica želi tim vezati Miljanu za sebe? Ili čovjek zaista veruje u Miljanine emocije prema njemu? Ko bi znao? Znate kako kažu, ljubav je slepa, a tako i u njegovom slučaju. Mada mnogi smatraju da bebica ima neke skrivene namere, jer prosto nije normalno da se tako neko ponaša u ljubavi i prelazi preko svega i svačeg. Mnogi su ga uporedili sa psihopatom. A kakvo je vaše mišljenje? Da li je to ljubav ili je u pitanju nešto drugo?